Ti si najbolji lektor, ti si najbolji veranik na svijetu. Šta je to bilo, sesto? De? Šta de? Šta se lagaš? Debeli veranik. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovdje vidjeti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Dobar dan, dame i gospodo. Ovo više nije moja devojka. Nisi. Ja moram da zoomiram još malo. Kao što rekao, prema što sam namestio kadar, Goca više nije moja devojka. Zato što je ona moja verenica! Gasim s mikrofonom. Ja sam verenica koja naručava puno hrane svom vereniku. Neki od vas su vidjeli na Instagramu da smo okačili slike o našoj veredbi. Puno ljudi nije verovalo, mislili da je prank. Nije prank, tu je prsten. Samo smo se zaprosili. Ne, Kjer mrda kadar. Ha? Kjeru! Teci. Ako sruši kameru. Teci. Ne, nemoj sruši kameru. Ide klip o to, ne klip, film ide o našoj veredbi. Imali smo epski putovanje koje je brutalno bilo i kad se vratili nazad, mi obično po klipu imamo oko sat vremena snimka po jednom klipu, sad smo imali 7,5 sati. Neee. Uglavnom treći vremena dok ne izađe taj film. Hlad! Goca, mi smo verenici! Oh my god, prvi put jedemo kao, a nije prvi put jasno. A brast, nismo štijeli 5 dana kao. Prvi put snijemo mukbang kao verenici. Uglavnom jako uzbudljivo ljudi, bilo je brutalno, jedna čekam da vidite taj film. Eti se promijenio osjećaj kao kad smo verenici. Da li mi je život išao drugačiji? Da. Pa jest, nekako je sve slađe malo. Nakon kafu više ne sipam šećer. Ti ne piješ kafu. Znam, to je dobra fora totalno. A što radimo danas? Što radimo u klipu? Danas, ljudi, pošto ćemo da vas tizamo, neću vam reći kako me zaprosio još uvek. Radimo kviz koji se zove Kako ćeš se veriti? Kako bi ti ocijenila inače moju veritu? 1 od 10. Znači, bukvalno ništa nisi mogu bolje da uradiš. Ozbiljno. Mogu si bolje da sačekaš da ja uradim nokte i šminku, to je jedino. Aha. A ovako sve ostalo je dobro. Sve ostalo na mjestu. Da. Wow, to je cool. Šta ti misliš ko će da zaprosi? Ti ili on? Ja ili ti? Ajoj. Šta si ti mislio? Ja sam koji inače mislio da ćeš ti. Kao ko će prvi koga da zaprosi? Boja se da ne spremaš neki prank. Aha. Da nešto neš da me preduhitriš. Spremala sam, što je najgore. Ostio sam u vazduhu da to sad treba da se desi. Kako je ostio? Neko znaš da želiš da... Ne da ćeš ti mene da uradiš. Nek sam ostio da je kao sad pravo vrijeme, ne znam kako, eto ostio sam. Možda što si mi svaki dan po 5 puta pričala o prstenju i veritbi i veđanju. Znači... Što si mi skulirala? Ne! No šta ima onaj meme, gledam. Lik liže s to, brate. Vidjela sam neki meme na Instagramu. Djevojka htjela da je dečko zaprosi i uzela telefon i znaš kao Google sve špionira. Engagement rings. Tako sam ja tebi, svadba. Me se stalno iskaču reklame za prstenje. Tako da ću ja kažem da si ti, da sam očekivala da me ti zaprosiš. Okay. Sljedeće pitanje. Dobro, ova piletina. Dobro. A. Dobro. A nismo kao snimili što jedemo. Daj kao s telefonom da snima. Dobar je. Snimkrije. Ovo je jako dobro, probaj ovo. Vrijeme je da izabereš verenički prsten, kakav biraš. Aj, koji bi ti izabrao od ovih, da ti ja ne pomažem. Prvi red, treći. Ja isto. Koliko bi ja voljela da ti potrošiš na prsten? Što ti nis, koliko bi ja voljela, iskreno? 10.000 euro. Molim, ti više sam ja materijalista? Da. Ti si najbolji lektor, ti si najbolji verenik na svijetu. Šta je to bilo, sesto? De? Šta de? Šta se lagaš? Debeli verenik. Ošto ti ne budem ni verenik, ni dečko. Pa ljubi me. Ni budući muž. Znači muž. Budući mršaj muž. Pa ljubi me. Zovi me Zeus. Ti si Zeus. Ja bi volao... Ja bi volao da otvorim sandvič. Food cam. Dog cam. Nije, moj bobisko mali. Go away, Kim. Kakav? Iskren, ima ukus hleba, pavlaka i mjesa. To ima u tome. Koliko je romantična tvoja druga polovina, odnosno to ja govorim za tebe. A šta ti mišliš koliko si ti romantičan? Od 1 do 10 ili 7? Šta ti misliš? Pa ova prosudba je bila romantična 10 od 10. Veoma si romantičan, ali ne na tradicionalan način i nema veze s poklonima, nego kao vibe. Hvala. Sljedeće pitanje. Kad je posljednji put kad je
tvoja druga polovina za tebe isplanirala iznenađenje. Znaš šta sam te posljednji put iznenadio? Kada? Pre 5 dana, kad ste zaprosio. Pa to se ne računa. Oh. Te spoileš. Ti meni... Znači, vidiš moj sandvič. Ajde. Food cam. Tvoj izgleda mnogo bolje, brat. Sik. Što meni stala sira? Pa nije bio. Sad ću jest tvoj, pa ću sutra mi provim. Prijetno. Probaj. Koliko često ti i tvoj partner ili partnerka pričate o budućnosti? Samo to vam pričam. Stalno planiramo stvari tako. Mi smo pričali o venčanju dan prema što ti mene zaprosio. Ali smo pričali pre toga 500 puta. Da. A to sam snimao za venčanje, to će biti smiješno. Snima si kad sam ja, snima si me krišom. Da. Sve ste snimili. On je mene ovaj dan lagao, snima me krišom, on me zaprosio, šta on hoće ti? Lagao si mi, snima si me krišom. Kaže sam lažao ili da sam dobar u iznenađenjima? Lajte. Oh my god. Opišite zadnji dejt. Neko je komentare sa na Instagramu, što bi Goca rekla, oh my god. I znamo baš, oh my god. Opišite zadnji dejt na koji ste išli zajedno. Naši dejt, ne idemo na dejtove, nego naši dejtovi su film u kreatu. To je bilo i u kreatu. Brate, malo. Da, naši dejtovi su... Meni malo reče. Film u stanu, tako da to je bilo... Ja te loši u to. Oji, smo, brate, na ove mini golf, to smo čak i snimali. Da. Šta je zranjka, mi stalno se zezam, nije fair. Ljudi inače nako rade, znaš, po ceo dan ili naš ono, dosadan posao, šta god nije ni bitno, ne mora značiti. Posto toga i da se zabave. Mi smo obrnuti na posao, se zabavljamo i onda... Ne! Ne! Čim se završi posao, mi pravimo pauzu da odmaramo. I to nam je date. Koja prva stvar koju ćeš uraditi kad se zaprosiš? Uživaš malo sam, pre nego što kažeš bilo kome drugom. Organizuješ žurku, postaviš na social media, ideš da kupuješ prsten, ali dobro, to je već bilo kupljeno. Pa prvo smo ono, došli sebi i onda smo zvali ostali. Onda je bilo kao prvo smo enjoyovali malo sami. Ja nisam ni znao da treba se zove odmah familija, čim zaprosiš. Evo ga, rezultati. Oh my god! Biće intimno kod kuće. Da li je tako bilo? Snimali smo klip o tome. Nema reći kako bilo, ne znam još. Ali nije bilo kod kuće. Pa nema to reći. Pa bilo intimno. Dobro, ništa. Bićeš zaprašena u finoj, mekanoj večeri sa svojom lepšom mekanoj polovinom. I ne bi želela da bude ikako drugačije. Nisi veliki fan javnih nastupa, tako da ovo je taman za tebe fino. Šta god je bolja polovina... Šta god je po... Šta god je bolja polovina isplanirala za tebe, bit će ti jedna od najboljih večeri. To je tačno. Ovo je totalno weird, mi radimo za kviz za nešto što smo već uradili. Kao najradimo sa kviz koju srednju školu trebam da idem. Ajmo sljedeći kviz. Ajmo sljedeći, jel. Palačinke. Sogi palačinka. Zapeko se ovaj papir. Nemoj reći da prije nego što pročitaš ovo prvo. Znači ajde. Ovo je za brak. Prva rečenica, nema veze što si put a ring on it ili razmišljaš o tome, imaš neka velika pitanja koja moraš da postaviš pre nego što se to desi. Au. Dun, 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 dun. Mi ih nismo ni postavili. Novac koji zarađujem, da li ja smatram da je to naš novac, zašto smo mi kao jedna osoba i želimo se da podelimo jedno s drugim. Pod B, moj novac, ono, nema mi dirat moje pare. I pod C, pretpostavljam da je to naš novac, zašto ćemo se venčati, a kao neću sve da dam, ono kao to je druga osoba, ću ja malo trošim za sebe. Sine moj, mi dijelimo novac. Da nije bilo Erste znali Erste banke. Ne znam kako bi imali hranu na ovom stolu. Dosta smo naučili finansijski, onda se obrazovali smo se dosta. Ali zašto radimo zajedno isti posao i neko to nam je život, malo nismo baš u istom kao slučaju kao ostali. Mm. I onda smo još puno naučili. Zbog. Pa ja bih baš volio da ti imaš svoje pare. Zašto si džubre? Zašto mi imaš moje pare? Ne znam što mi razumeli. U našim prvim godinama, kad se budemo venčali kao prvim venčanim godinama, kako se to kaže, ja bih želela da živim tako da puno trošim para, i da se zabavljam prije nego što imam djecu. Od B, da čuvam za budućnost i da budem odgovoran. Da otvorim svoj zoološki vrt i da kupim majmuna. To piše tako. Kako ne, ja ponuđeno uložem pare u svoj biznis, man. Pa dobro, to je to, čuvaš za budućnost. Pa je. Ja vola putujem. Pa dobro, mi ćemo toga napraviti biznis. A realno, mi smo malo drugačiji. Mi smo influenceri. Gdje ćemo živjeti? Ja bih voljela da, dve tačke, pa da. Kupimo kuću što pre. Pa da. Pod B, pod A. Pod C, pod B. I pod D, pod F. A pod F je pod A. Znači, kupim kuću što pre.
iznajmljamo stan prvih par godina, živimo kao što živimo sada. Pa može kuća. Kuća, da. Znaš što imam palčinke pa hleb, brate? Da li, ako ovo ne odgovoriš, ako ovo odgovoriš pogrešno, vratit ću ti prsten. Koliko kerova želiš? 4 konja! 4 kjera? Konja. Koliko kerova želiš da imaš u životu sa mnom? U sljedeće godine, pa za 2, 3, 5, 10, 20. On je dobar, djeca. Ja hlada toliko volim. Goca, pa pogledaj ga, gledaj koliki kjer. Zato ti treba još nešto. Ja popio, ja sam... Oj, budem li se... Kraj klipa. Ženio i kanaj. Kraj klipa. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Hlad, babisko, pa što je bilo?